dobrodošli u Bečej. U ovom 900 godina starom mestu, naslonjenom na Tisu, nalaze se brojni kulturno-istorijski spomenici, monumentalne crkve, parkovi, restorani, muzeji, biblioteke. A mi smo došli, kao što znate, da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Plavetnilo prelepoga Bečeja. Ljudi moji, koliko je lepo, koliko je dan divan. A evo nas ovde u centru samom spremni da tražimo takmičare. Ne znam da li ćemo imati sreće. A, tu su nam malci. Koliko vidim, drugari, vi nemate beš 18 godina, jel? A, za malo, ništa, onda drugi put. Ali vidim jednog gospodina, poštovani, koji me podsjeća na Albert Einsteina. Dobar dan, gospodine, izvinite, molim vas. Da li vam je neko nekada rekao da ličite na jednog našeg čuvenog zeta? Drago mi je. Poštovanje, ja sam Uroš. Laslo Paloš, nastavnik u penziji. Drago mi je, gospodin Laslo. Da li imate vremena, da li ste raspoloženi, orni možda, da se igramo kviza, da govorate na pitanja? Davno sam želeo i u Beograd, ali nisam stigao u našem rodnom gradu. O, pa mi smo taman ovde došli zbog vas, maltene. Voleo bih. Odlično, hvala vam puno što ste pristali. Vi ste moj učesnik, tako da odlično. Majstori, pronašao sam takmičara. Hvala vam puno što ste pristali da učestvujete. Sad ćemo mi da tražimo pomagača. Ne znam da li ste, a pretpostavljam da jeste, gledali štopericu. Odlično. Znate, onda da u prvoj rundi ne odgovarate vi na pitanja, nego tražimo nekog da odgovori umesto vas. Pa, zahvaljujem se. Evo tako. E, sad ćemo mi da vidimo, mi moramo takođe da smislimo neki zadatak kojim će, evo, zbog kojeg će ljudi da nam, mislim, pomognu, to je preduslov. E sad ja ne znam koji bi zadatak mogli da smislimo. Možda vidim ja, evo, bicikle, svako nešto malo vozi. Pa ko zna da vozi biciklu, hoće on da nam pomogne. Može. Ajmo. Ja sam ja možda dao neko muzički zadatak, ali evo, bicikle me asocirale. Gospodine, hoćete vi možda da nam pomognete? Vidim, tu je bicikla, pretpostavljam da je vaša, znate da vozite biciklu? Svakako. Znate, odlično. A da li znate možda, ko se skuplja u rojeve? Pčele. Pčele ili jednim imenom mogu i druge neke male životinice koji se zovu? Insekti. Insekti, pa to. Pa to globalno, tako je. Hvala vam puno na pomoći. Divni ste, sve najbolje. Odlično, uspeli smo da nađemo pomagača. Sad ćemo da vidimo ko će još nama da pomogne. Gospodo, ćete možda vi da nam pomognete, poštovanje. Kviz štoperica, ja sam Uroš, da pomognete bivšem nastavniku Laslu da ode u rundu broj 2. Samo me zanima, da li znate da vozite bicikl? Da. Znate, a da li možda znate? Zašto? Za nešto što je nestabilno, kažemo da je na kakvim nogama? Staklenim. Staklenim nogama, to je tačan odgovor. Hvala vam puno. Molim. Mnogo ste nam pomogli, živi bili, uživajte u danu. Izvinite, gospodine, možete samo da nam kažete kako na slovo M nazivamo nepristojno glasno žvakanje? Na M, kada neko oko... Mljackanje. Kako? Mljackanje. Mljackanje, hvala vam puno, izvinite na smetnji. O, odlično, pomogao nam je gospodin. Pa ovo je bilo divno. Znaš, teško pitanje, to mi ne koristimo ovde mjesto. Je li tako? Ba, vi ste ovde kulturni, ja to znam. Ne, ne zbog toga, nego znaš, ono to svaki kraj ima svoje... Aha, svaki kraj ima to svoje zvanje glasnog žvakanja. Dobro. Mi smo završili, gospodine Laslo, rundu broj 1. Vi imate zagarantovanu sumu od 3.000 dinara, tako da mi ćemo sad lagano da se prošetamo do runde broj 2. Može? Ajmo. Hvala divni publikume, hvala za ovaj divan aplauz. Pa dobrodošli u rundu broj 2. Kao što znate, gosen Laslo je sa nama. Nadam se spreman da odgovori tačno na svih 6 pitanja ovde koje smo mu mi spremili. Nadam se. Pa dobrodošli, gosen Laslo. Hvala. Da li ste spremni? Spreman sam. To volim da čujem. Divno je prošla prva runda. Tako da mi ćemo ovde, pa u ritmu muzike, znamo da je to vaš fakt, tako da odgovorimo na ovih 6 pitanja. Publikume, ćemo jedan aplauz. Pa molim vas, tako je. Prvo pitanje za gosen Lasla glasi. Koliko je muških prijatelja u istoimenom TV sitkomu? Vreme sad. Pomoć. Pomoć, je li moguće? Serije. Aj, jao. Ovo je čuvena serija Friends, možda ste čuli, ne? Pa nisu. Znači, pomoć, koju ćemo pomoć? Pa, pretražimo. Da pretražimo. Ajmo da pretražimo, da vidimo koliko je to... Pepe, muških tih prijatelja. Nažalost, to mislim. Jer znate vi kako se sve to
Ajde. Kuca, koristi. Ako ti nije teško. Ošte nije meni teško, samo kažete, dakle ovako, evo ja sam vidim tačno kako je glasilo pitanje, kaže koliko je muških prijatelja u istoimenom TV sitkomu. Ošte ja tako da pišem ili ne, nešto drugačije? Kako god. Okej. E, ovako, ja sam vamo ga sam glasilo ovde pronašao, restartovat ću štopericu, dakle ovako, ja sam ukucao, stisnuo enter. Znači, ovde ima sad, ja vidim, jedna slika sa tim nekim prijateljima. Mene zanima koliko je muških prijatelja. Evo, izvolite. I vreme neka krene. A gde piše sad, da koliko ima prijatelja? Evo, možete da prebrojite na ovoj slici ovde. Ja ostalo više ne mogu puno da vam pomognem. Ne vidite koliko ih je tu? Četiri, ja mislim. Aha. Muških četiri ili... Kako ćemo? Tri muška. Kako? Tri muška. Tri muška, tačan odgovor! Može! Prihvatamo, prihvatamo. Svaka čast, dobro ste se znašli, boga mi. Pa, sam vaslo, eto, dobro je. Eto, engleska serija. Ovo je američka naše, serija. Naše, sve. Američka serija Friends, ovaj, ona je jako, jako, jako popularna. Bila, mislim, snimala se davno, 10 sezona. Jennifer Aniston, Lisa Kudrow, David Schwimmer, Matthew Perry, itd. Mi sa našim momcima sve gledamo. A, dobro, dobro. Restartujemo štopericu, 20 novih sekundi za vas je tu. Idemo na pitanje broj 2. Može? Pitanje broj 2 glasi. Kako se zove jevrejski hram? Vreme sad. Sinagoga. Da li ste sigurni? Si. Ovo je tačan odgovor, ajmo aplauz! Sinagoga, sinagoga, tačan odgovor. Novih 20 sekundi je tu. Pitanje broj 3 glasi. O, malo sport. Kako stojite sa sportom? O, onako. A da li možda znate koji naš fudbalski klub ima veći broj pobeda na večitom derbiju? Vreme sad. Crvena zvezda. Da li je to vaš konačno? Jeste. Jeste i ovo je tačan odgovor! Ne navijam, ali jedva čekam subotu. Jedva čekati subotu da bude derbi. Dobro, dobro. Ne, to je žestok. Čekam, čekam i ja. Boga mi, tačan odgovor. Crvena zvezda ima više ovaj pobeda, ali dobro, sve vidjet ćemo u budućnosti. Dobro. Ovo ne, poštujemo rivalitet, mora, rival se mora poštovati. Supruga za zvezdu, a ja za Vojvodinu, ali pratimo. Vi ste se fino podelili onda, neka, neka, malo patriotizam, tako da to nije na odmet. E, odlično, svaka čast, Gosan Laslo. Tri pitanja, imamo tri tačne odgovore. Iskoristili ste jednu vrstu pomoći, tako da imamo još tri pitanja i još dve vrste pomoći do kraja. Novih 20 sekundi za vas je tu. A pitanje broj 4 glasi. Versajski sporazum je označio kraj kog rata? Vreme sad. Versajski sporazum. Nisam sigurni. Ako niste sigurni, možemo i pomoć da uzmemo. Ajde, pomoć, tvoju pomoć. Tvoju pomoć. Okej. Okay. Ja ću da vam olakšam, Gosan Laslo, tako što ću vam pročitati ovde tri ponuđena, može, jedan je tačan. Može. Od primjera, od prilike vi možda nešto tu znate, nazirete ili čekate pa da vam upali se lampica. A sad ćemo da imamo da li će ovde vam pomogne. Dakle, ovako. Versajski sporazum je označio kraj kog rata? Prvog Balkanskog rata, drugog Balkanskog rata ili prvog svetskog rata. Vreme sad. Versajski sporazum. Verovatno prvog svetskog rata. Da li je to vaš konačan odgovor? Jeste. Tačan odgovor, ajmo aplauz! Bravo, Gosan Laslo, tako je. Iako su borbe završene u novembru 1918. godine, ovaj sporazum između Nemačke i država Antante potpisan je 7 meseci kasnije, 28. juna 1919. godine. U vagonu. Tako je. U vagonu. U vagonu, na vidom. Nemačka je u skladu s ovim sporazumom priznala da je isključivi krivac za prvi svetski rat. Ok, prvi, ovo je prvi svetski, to je tačno. Idemo dalje, može? Može. Svaka vam čast. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi za vas je tu. Odgovorili ste tačno, evo, na 4 pitanja. Imate dalje jednu vrstu pomoći i još 2 pitanja do kraja. Ok? Ok. Peto pitanje za vas glasi. Sakura je vrsta čega? Vreme sad. Sakura ili sakura. Ja mislim da se pravilno kaže sakura. To sam neki dan čuo. Aha. Japanska, japanska. Dobro, dobro, sakura je japanska, ali al, mislim, šta je to? Ja... Joj. Ne bih smio da pogrešim. Ajde, preskočim. Da je jelo, ali... Da... Dobro, zaustavljamo štopericu. Preskočno pitanje. Da ste morali da odgovorite, rekli bi jelo. Jelo. Pogrešili bi.
cvet. Sakura, japanska trešnja. Japanska trešnja. Neki dan sam to čuo. Eto, kaže, cvetanje cveta trešnje. Neki dan sam jedna od najpopularnijih atrakcija u Japanu. Lepo, što je to lepo. Kaže, pošto cvet traje jako kratko, sakura simbolizuje prolaznost života. Idemo dalje, može? Ajde, o, Boga mi, Gosen, Laslo, iskoristili smo sve vrste pomoći. Tri vrste pomoći nemamo više, ostalo je još jedno pitanje do kraja. I to jedno pitanje može da vam donese 13.000, ako odgovorite tačno, ili 3, ako ne daj Bože pogrešite. Sad ćemo da vidimo. Poslednje pitanje za Gosen Lasla glasi. Kako se u psihologiji još naziva Pigmalion efekat? Vreme sad. Nije lako, zato je i poslednje pitanje. Pigmalion efekat. Kakav je to efekat, Gosen Laslo? Joj, to ne. Imamo još 5 sekundi. Nešto. Ne? Ne znam. A, isteklo nam je vreme. Čuo se ovaj odvratni zvuk. To je efekat autosugestije. Efekat autosugestije. Kaže, pokazuje da se predrasude i očekivanja neke osobe u velikom broju slučajeva na kraju zaista i osvare, tako je. Pigmalion. To vam je to, to vam je to, Gosen Laslo. Da, dobro. Mnogo mi je žao što ovo poslednje niste odgovorili, pa da uzmete 13.000, ali dobro. Da radim? Nadam se da ste se dobro zabavili. Drago mi je da sam učestvovao. Hvala vam puno što ste učestvovali. Mi ovde završavamo naše druženje, ja ću vama da čestitam. Vi ste osvojili našu zagarantovanu sumu od 3.000 dinara, tako da to ide u vaše ruke. Izvolite, molim vas samo da prebrojite, da vidimo da li je tu sve kako treba. Jeste? Hteo bih samo da pozdravim, izvolite, naravno. Mogu li da pozdravim svoje unuke u Šapcu, u Ciriku i u Senti. O, pa divno, kako se zove unuci, slobodno kažete. Ima mi šest. Ima dosta. O, pa vi ste bogat čovek. Šest, onda, i da pozdravljam sve moje đake koji su po širom sveta u Srbiji i tako dalje. I da ih volim. Ne, i da smo mi još uvijek živi i zdravi. Za Pigmaliona nas je malo prešao, ali više sreće drugi put. Hvala za aplauz, divni ljudi, hvala za našeg divnog Lasla. Sve najbolje, Gosen Laslo, vidimo se nekom drugom prilikom. Eto, ljudi moji, šta se radi, Gosen Laslo. Uzeo je za garantovanu sumu od 3.000 dinara. Tu nas je Pigmalion poremetio, a vi ako ste znali odgovor na ovo pitanje, ne bojte se, priđite nam, čekamo vas. Idemo dalje. Prelepi dan u prelepom Bečeju. Ako niste znali gde smo ili nemate ton pa niste mogli da čujete, molim lepo, Bečej, a koliko je lep ovaj centar ljudima. Jedan od najlepših, ja mislim, evo, ovaj, gde smo dolazili sa štopericom. Ali, džaba, sad toka, meni treba i takmičari da si igramo kviza. Ćao, druži, izvini, molim te. Ćao. Ovaj, vidim da prolaziš pored, ne znam, da li možda ideš negde ili... Ćao. Želiš da učestvuješ u kvizu? To može, imam vremena. Može? Stvarno? Imaš 18 godina? Imam da. Kako se zoveš? Radovan. Drago mi je Radovan i ja sam Uroš. Ima mi takođe. O, milo mi je što ćeš da budeš moj takmičar. Jesi ranije možda gledao kviz štoperica? Jesam, da. Jesi? Jesam. Imamo dve runde, to znaš. Dobro. Posle prve je 3.000 zagarantovana suma, ali ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagača. Dobro. Da vidimo da li će Bečejci da ti pomognu. Da. Ali vidi sad ovako, mi moramo da imamo neki zadatak koji ovaj pomagači moraju da ispune. Dobro. E sad, ja sam čuo da u Bečeju ima jedno čuveno neko stajalište sova, jesi tako to kaže? Da ima dosta sova ovde ili je to mit? Pa to je inače i mit, ali ima sova. Ima sova ovde, da. Dobro. E, ja evo ću da pitam ko je video sovu, on može da nam pomogne. Je li to okej? Okay? Eto, ko je video sovu, a verujem da su svi, ako ne u Bečeju, bar u nekom zoološkom vrtu. Da. Dobar dan, Dane. Šta? Možda da nam pomognete, izvinite na smetnji. Samo da vas pitam, da li ste nekada videli sovu? Sovu? Da. Pa naravno. Da sam videla, bilo je i u Bečeju. Jeste, evo, ja znam da je ovaj sove, da su vezane za Bečej, pa to nam je jedan od zadataka. Da. A da nam kažete, kako je vreme koje provodimo na poslu? Radno, to. Ako radimo kako treba. Ako ne radimo, treba, onda paradno vreme. Pa ne bi možda zabušavali, eskivirali, tako stvari. Jeste, kliniš noperica. Tako je. Hvala vam, Dana, na pomoći. Da, premalo si. Hvala vam puno. Divni ste. Onda smo mi da tražimo nove pomagače, vi uživate u divnom danu. Hvala. Nadamo se, prijatno.
Ako su nam divne dame pomogle. Pa ne, ipak znaju pošto. Tako je, da, sad ćemo vidimo. Hoćete vi divna dama da nam pomognete, izvinite na smetnji. Da li ste vidjeli sovu nekada? Ne. Dobro, dobro, ništa. Sad ćemo vidimo. Dobro dan, gospodine, hoćete vi možda da nam pomognete? Poštovanje. Kviz štoperite, izvinite što vas uznemiravamo. Samo da vas pitam, da li ste ranije vidjeli sovu nekada? Sovu? Sovu. Pretpostavljam da jeste. Jesu. Jeste. A da li znate šta gledamo u bioskopu? Obično šta idemo da gledamo? A film. Film. Tačan odgovor. Hvala vam puno. Pomogli ste nam. Idemo da nađemo još jednog pomagača. Uživajte u divnom danu. Hvala vam. Izvinite na smetnji. Prijatno. Idemo dalje. Hoćete vi možda divna dama da nam pomognete? Poštovanje, ne? Dobro. Pa, dobro dan, poštovanje. Ja sam Uroš, štoperica, kviz. Hoćete da nam pomognete, samo da vas pitam, da li ste nekada vidjeli sovu? Kako da ne? Jeste, a da li znate kako se naziva unutrašnji deo šake? Dlan. Dlan, tačan odgovor. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Tačan odgovor. I ovim je tvoja zagarantovana suma, 3000 dinara, bukvalno zakucana, to ne može niko da ti uzme. Ali mi se moramo provjerimo tvoje znanje, znaš gde? Dobro. Runda broj? Da. Ajmo. Hvala, hvala publikume na ovom divnom aplauzu i dobrodošli u rundu broj 2. Nije drugi, nije treći, ali je zato Radovan prvi. Radovan, ne, dobrodošao. Bolje vas našao. Da li si spreman? Jesam. Publikum divan je ovde tu, vidi kako te bodre. Ja hvala mislim to, da, pazi, mnogo se očekuje, mnogo će biti, ja se nadam. Najbolje. Ajde, ajde, nećemo da baksuziramo, nego sa snagom u znanje i vjerom idemo pravo. To mi kaže Radova. Ne, ajmo da se igramo kviza. Prvo pitanje za Radovana glasi. Koje ime dele pevačice Oksa i Štajdohar? Ana. Vreme. O, sad, opa! Znači šta, Ana Oksa i Ana Štajdohar. Da. Jesi siguran? Ja sam da. Znači tako je. Znači Ana. Ana. Tačan odgovor! Bravo, majstore! Opa, ovo je bilo kao iz kopa. Da je svako pitanje ovako da ti legne. Pa, završimo za 5 minuta, odemo kući. Jeste. A, bravo, Radovane, tačan odgovor. Idemo na pitanje broj 2, može? Može. Okej. Okay. Restartujemo štopericu. 20 novih sekundi je tu. A drugo pitanje glasi. Od koliko cifara se sastoji JMBG? Ili ti jedinstveni matični broj građana. Vreme sad. Ajmo da brojimo. 12. Ne? A još jedan izbroj. Ajmo još jedan izbroj. 11. Ne? A još jedan izbroj, i to brzo. Kako? 13. Koja će odgovor? 13. Tačan odgovor! Bezo napred, moram prije. Kako ne znaš napamet? 13 broj, nekom srećan, nekom nesrećan, ti za malo da klisneš. Jer jedna sekunda ipak je srećan, tu bila. Da. Ipak je srećan, 13, 13, 13. Idemo dalje, okej. Okay. 20 novih sekundi je tu, idemo mi na pitanje broj 3. Može. Pazi, ja kažem. Pratiš sport? Imaš kako stignem, da? Sport? Pa ništa, da, ono sad, i futbol malo, nešto, ono, rukomet, prilike sam trenirao, pa da. A, okej, okej. Dobro, ja se nadam da ćeš znati odgovor na ovo pitanje, ono glasi ovako, kaže. Koji bivši jugoslovenski fudbaler je bio poznat po nadimku genije? Vreme sad. Dejan Savičić. Kako, kako? Dejan Savičić. To je de, to je de, to je dejo, dejo majstore, pa tačan odgovor, bravo majstore! Dejo Savičević, Dejo Savičević, tačan odgovor, virtuoz, mađioničar, genije, pam, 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 pam. Ovaj, tako da dobro, dobro, ništa, ok, idemo dalje, može? Može. Idemo na pitanje broj 4. Može. Kaže ovako, koji britanski glumac se proslavio kao Mr. Bean. Vreme sad. Bean. Aha. Čuveni britanski glumac. Da, znam, ali nisam ni gledao do kraja. Nisi gledao do kraja, a ono, traju mu one po 5 minuta. Stvarno si hit. Ne znam. Radovan. Ne znam. A? Ne, hoćemo pomoć, nema vezu. Pa može pomoć. Ajmo, hoćemo da pretražimo, da preskočimo, da ti ja olakšam. Pa može da mi ti olakšam. U stvari da... Kaži. Pitamo nekog. Da pitamo? Pa da. Pitamo nekog. Tablet? Pitamo. Ili to? Ili mene pitaš ili tablet? Ja ne znam šta drugo. Može. Tablet, a? Pa, ništa, dajte vamo tablet da vidimo
šta li će on da nam kaže? Znaš sve, realno, znaš? Kako rače? Pitanje kaže, koji britanski glumac se proslavio kao Mr. Bean? Ja ću da restartujem ovde vreme, to je 20 novih sekundi za tebe. Kad si spreman, stisneš to plavo enter i ja ovde restartujem i da vidimo Mr. Bean. Može? Može. Spreman? Jesam, da izbacim. Evo ga. Atkinson, Rowan. Kako? Rowan, Rowan Atkinson je tačan odgovor! Pročitali smo tačno, sve je kako treba. Ha? Vidi ga, kakav je Rowan Atkinson ovde. Da li znaš možda gde je i dalje igrao Rowan Atkinson? Jesi gledao možda Crnu guju? Nisi. Crna guja isto, isto ovaj, britanska komična serija. Nisam. Ovaj, Kraljica Elizabeta II. Inače, Rowan Atkinsonu dodelila titulu viteza. Eto, čisto male trivice. Okej, okay. Ništa, idemo dalje, može? Može. 20 novih sekundi je tu. Pitanje broj 5 za tebe, Radovane, glasi. Himna Bože pravde je bila poklon za punoletstvo kog srpskog kralja? Vreme sad. Aha, našao sam te tu. Ne znam. Možemo da preskočimo, mogu ja da ti olakšam. Preskočimo. Da preskačemo. Preskačimo, ne znam. Zaustavljam vreme, preskačemo pitanje, ja ću ti reći Milana Obrenovića. Eto, Bože pravde, prvi put izvedena na jednoj pozorišnoj predstavi, bila je poklon za 18. rođendan Milana Obrenovića, te je zvanično postala državna himna. Eto, nešto smo učili. Nešto smo učili, da. Ko ne zna, pošto ipak Bože pravde, mora ovo da se zna. Ne znam, ljudi, ne znam. Evo, nisam tamo ni da lupam. Mlađima se oprašti. Hvala. Hoćemo dalje. Može. Dobro si preskočio. Imamo još jednu vrstu pomoći, to je da ti ja olakšam. I imamo još jedno pitanje do kraja. Okej? Okay? Ja ti želim, Radovane, svu sreću i ovo je pitanje za 13.000 dinara koje glasi ovako. Lutecija je latinsko ime kog današnjeg evropskog grada? Vreme sad. Lutecija. Dakle, današnji evropski grad se ranije zvao na latinskom Lutecija. 8-7 Lutecija. Hoćemo da, hoćeš pomoć onda, ajde vidimo. Može. Ajmo. Fup, zaustavljamo vreme, 3 sekunde pre kraj. A pomoć ti je ovako jedna asocijacica. Dobro. Znači nisu ponuđeni, nego pomoć kaže ovako. Prestonicom su ga proglasili vladari dinastije Kapet. Kapet. Vreme sad. Uf. Ajde. Dinastija Kapet. Latinsko ime Lutecija. Nekome je dovoljno. Ne znam, Rimoš, nekome ne. Kaži, evo, kaži, konačno odgovor, pa da sad vidim, evo, svi gledamo, da bude Rim. Rim. Nije. Za malo. Rim nije, ali je zato Pariz. Pariz. Aj, aj se, razmišljam možda, šta ćemo, pa, gde ćemo. Pa, da, viš mi nakon, delovalo da je. Delovalo da, da je italijanski. Ne znam, ne znam, da. Ali, nije, dobri moj, Pariz je tačan odgovor. Lutecija je bio grad u predrimskoj i rimskoj Galiji. Galorimski grad je poznat kao preteča grada od kojega potiče današnji Pariz. Inače, Lutecija i Pariz imaju vrlo malo toga zajedničkog, osim položaja na reci Seni. Eto, nešto smo naučili. Ovaj, Boga mi, ne kažem da je bilo lako, ali izborio si se, Radovane, do posljednjeg pitanja. Bilo je napeto, ali, nažalost, zagarantovana suma ipak je tu 3000 dinara. Koliko me? Ajmo jedan veliki aplauz za našeg divnog takmičara Radovana. Evo ga, 3000 dinđi, ide u tvoje ruke. Molim te samo da prebrojiš, da vidimo da li je sve kako treba. Čekaj, molim te, ja nisam pre primetio, ovaj, izvini, Burma. Pa sad ću to morati iskomentarišem. Pa ti koliko reći imaš, 20? Jedno. Jednu godinu i oženjen čovjek. Tako da. Pa, tako se ne gubi vreme. I bebica vreme. Mala. I bebica mala, na putu ili... Već je stigla. Već je stigla, koliko ima? Pa sad ima 8 dana, da. 8 dana! Kako se zove? Teodor. Teodor! Pa pozdrav za Teodora i za suprugu. A, bit će, eto, tri sa... E, pa što ne reće ranije da ti šaknem, ne? Pa za pelene, joj, Radovane! Nego ne gledam u ruke, razumeš, ne, i onda šta ću. Ali neke sa srećom i hvala što si učestvovao. Veliki pozdrav za tebe, za tvoju porodicu. Hvala vama što ste bili. Živ, zdrav, sve najbolje. Ništa, kakvi tu smo uvek.
Hvala ti puno, pa se vidimo nekom drugom priliku. Hvala lepo. Sve najbolje ti želim, Radovane. Prijetno, čao. Slobodno možemo našeg reditelja. Može. A odmah da se troše parice, vidim. Ja, ovo je bio naš divni Radovan, a mladi suprug i otac osvojio je za garantovanu sumu. A dok je ova crvena buba ne pojede štopericu, idemo dalje. I ovdje završavamo današnju epizodu. Takmičari su bili sjajni, mi smo to i nagradili, ali sada se brže bolje pakujemo, idemo u neki novi grad. Epizode koje ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.